Rajka, Rajka, svakog pusti, stvarno. Ko je vama naložio vatru? A mi svi smo. Stvarno, ono, jebote. Ali ne može meni ništa, znaš, isto ode. Jego neće sad. Pa i meni sve fino da mi se upaljači. A sad normalno. Jego neće, niko ući nego Rajka, ja govorim, niste fair. Pa nije fair brak, ako ja nakon nekako više imaš obraz, onda ajde pusti mene, ajde. Pa dođeš pa, mislim, zeta stvarno, puta u danu. Kako pusti. Te nije, pustit ćete mene, ja sam ipak to, pa evo te, šta smo mi? Mislim, šta si ti radila, brige me, šta si ti radila, mi smo ovdje isto sidili i tamo nismo ni mi pušili. Isto kao i on.